Razgovarali smo i o planovima i programima za narednu godinu. Svi direktori su mišljenje da treba da dođe do blage korekcije cena i vidjet ćemo kakvi će biti predlozi. Dakle, uzimamo ovdje zaista ove inpute, kao što smo rekli, i cene energenta i povećanje zarada i povećanje nekih osnovnih troškova, ali verovatno će do nekog blagog povećanja cena komunalnih usluga doći. Mi pažljivo to analiziramo. Cene naših usluga ili nisu menjene duži vremenski period ili su blago usklađivane, ni sada neće biti neki drastični skokovi, ali bolje da pratimo blago povećanje nego da nekoliko godina ne menjamo cene, onda tamo neke pete, šeste dolaze do drastičnog povećanja cena. Dakle, to mi nikad nismo radili. Sa druge strane, morate iz realnih cena, iz realnih prihoda sve ove rashode da podmirite, da ne bude ni gubitaka, ali da zadržite neki nivo investicija.